U nenajavljenoj akciji u subotu uveče sproveden je vanredni inspekcijski nadzor u 6 ugostiteljskih objekata u glavnoj ulici, ulici Svetozara Markovića i Ive Lole Ribara u centru grada. Proveravano je da li se poštuju propisi o dozvoljenom nivou buke u lokalima, pošto su građani iz okolnih stambenih objekata imali mnogo pritužbi. Ugostiteljski objekti su bili dužni da poseduju izveštaj o merenju buke koji izdaje ovlašćena stručna organizacija. U dva nadzirana subjekta postojali su izveštaji o merenju buke, dok kod četiri nadzirana subjekta u četiri ugostiteljska objekata nije bilo ovog izveštaja. S tim u vezi, inspektori za zaštitu životne sredine u okviru svojih nadležnosti podneće prekršajne prijave, odnosno zahteve za pokretanje prekršajnog postupka Osnovnom sudu u Kragujevcu. Neposjedovanje izveštaja je prekršaj, za koje je zaplećena kazna od pola miliona do milion dinara za pravno lice, odnosno od 250.000 do pola miliona dinara za preduzetnike. Svi nadzirani subjekti su bili u obavezi da pribave i da posjeduju izveštaj o merenju buke. Međutim, ako se promeni činjenično stanje, ako se promene elektronski uređaj koji emituju muzički program ili bilo koja druga promjena činjeničnog stanja, znači da je potrebno ponovo pribaviti taj izveštaj o merenju buke. Izveštaj o merenju buke izdaju ovlašćene organizacije, republičke organizacije koje su ovlašćene od ministarstva, i svaki put kad se buka meri potrebno je ponovo platiti taj izveštaj. Komunalni inspektori su izvršili kontrolu poštovanja odluke o komunalnom redu koji se odnosi na zabranu organizovanja muzičkog programa u bašti, odnosno zabranu postavljanja zvučnika u bašti i zabranu rada bašte posle 1 sat iza ponoći. Kontrolisano je i da li su bašte postavljene u skladu sa odobrenom površinom. Dva lokala su bila u prekršaju, a propisane kazne su od 50.000 do milion dinara za pravno lice, odnosno od 10.000 do 250.000 dinara za preduzetnika.